Vladislav Stanisavljević nije večera sigurno stvari ušao je malo ono što je veliki problem koji smo svi mi nekako nosili čekajući da se oporaviš, međutim ono što je primer, o čemu sam ja i pisao, da si se lakom povredom protiv Napretka mnogo pomogao, večeras i svojim prisustvom i delom igre takođe pokazao da si veliki sportista i da je ono što vas krasi upravo to, ta borbenost i želja da igrate za Pirot i Piroćance, kako sam rekao. Pa naravno, što se vidi stvarno da svi igramo za klub, borili smo se stvarno dobro, jako igramo sa 5-6 igrača u rotaciji, što Samir Mukanović bukvalno nije imao izmenu, ja sam ušao tu čisto minut dva da ga odmorim, pokazali smo jednu dobru igru i zasluženo slavili. Šta osim te borbenosti, šta vas karakteriše? Pa sigurno da imamo fenomenalnu atmosferu i u slačionici, i u gradu, i na terenu. Svuda smo, stvarno, družimo se svi zajedno i to je ono što nas krasi. Ja sam tako završio razgovor sa Kosanovićem. Želim ti da iduće sezone uživam u tvojoj igri. Pa, nadam se, ima do sledeće sezone puno, tako da nema žurbe. Važno je da smo utakmicu pobedili, generalno opstanak je obezbeđen, tako da sad možemo da slavimo. Sve čestitke. Hvala.